Trenutno su gradilišta otvorena, računajući na to da će za manje od mesec dana biti otvoreno gradilište izgradnje prve faze rekonstrukcije zdravstvenog centra, izgradnjom gerontološkog centra novog i rekonstrukcijom dečijeg odeljenja zdravstvenog centra, ali ukupno ceo projekat koji smo mi platili kao grad projekat, koštaće realizacija tog projekta oko 32 miliona eura. To su gotovo blizu tri godišnje budžeta ovog grada. Da ne pričamo o stadionu koji je takođe tri budžeta. I kad imate takvu podršku i predsednika i vlade, i pre svega moram da kažem, najviše smo sarađivali sa ministarstvom financija i na njihovo razumevanje, najlazili kao i na... Ali, ajde da ne bude, nema ministarstva koje nam nije izašlo u susret, shvatajući kakva je situacija u gradu. Uspeli smo ono što je za mene u startu bilo nezamislivo i mislio sam da će trebati mnogo više vremena, da jednom previđenom štednjom, vođenjem računa o tome gde idu pare, već posle 4 meseca od negde juna ili kada je bilo 2017. godine, stabilizujemo i do dana današnje to tako traje da ljudi kojima su plate u javnim ustanovama, pre svega u preduzećima nekih klasičnih i po 6-7 meseci, dovedemo na to da do dana današnji primaju platu redovno 10. i 25. u mesecu. Kako smo to izveli, to samo mi znamo. I to će se tako nastaviti. Iako je teško.